Dobroveče i dobrodošli na promociju knjige Filipa Balunovića Beda ljudskih prava. Filipa smo imali priliku da upoznamo pre par godina na jednoj našoj tribini ovde, kada smo govorili o jeziku, to jest promovisali smo deklaraciju o zajedničkom jeziku i Filip je bio jedan od troje gostiju. U međuvremenu desilo se dosta lepih stvari u tvom životu. Završio svoje doktorske studije, oženio se, dobio si dete, je li tako? Ako sam nešto propustio, dopuni me. Nisi. U svakom slučaju, dobroveče i dobro došao ponovo. Hvala. Nisi samo večeras u Beču radi promocije knjige, tu si i nekako naredna 3 meseca, ako želiš da nam kažeš i kojim si povodom. Da, pa mogu usput da kažem kad budemo krenuli, tu sam na nekom istraživačkom projektu pa se bavim jugoslovenskom dijasporom koje ima ovde u velikom broju. Možda ćete mi trebati. Dobro. Rekao si nekako da se ne možeš saživjeti sa gradom dok ne pronađeš svoju kafanu. Da li si uspio da je pronađeš za ovih nekoliko dana ili to tek ostavljaš za kasnije? Da, pa tu imam nekih prijatelja koji mi pomažu u tome. Pronašli smo jednu skupu, ali lepo. A dobro, nadam se ćeš i mene nekad povesti tamo. Hoćem. Ako nije baš puno skupo. Pa dobro, častit ćemo mi. Dobro. Evo, dok smo ovako u ovom opuštenom modu, prema što počnemo sa ozbiljnim temama, želeo bih da predstavim našeg drugog gosta večeras, profesor sociologije na Filozofskom fakultetu u Beogradu, gospodin Jovo Bakić. Do sada nisam imao priliku da ga upoznam lično, osim kroz njegove knjige koje je objavio i kroz emisije u kojima je gostovao. U tim emisijama znam da čovjek priča vrlo smireno, argumentovano, čak mislim da vas je jedan vaš oponent u emisiji nazvao da poput budističkog sveštenika iznosite onako sve to mirno. Ono što onda mene čudi kada poslednjih, da kažem, godinu i nešto, inače ja, eto, da kažem da skoro od pre pandemije trudim se da što manje gledam tih političkih emisija i najviše se informišem, eto, kroz emisiju Zorana Kesića 24 minuta, gde je tu nekako sublimirano to sve što se dešava u toj nedelji kod nas, ali čak i tako sublimirane vesti, gospodin Bakić je vrlo često headliner. Eto, posljednji put je imao čast da ga čak i premijerka pomene kao jednog od glavnih ideologa nasilja. Pa me sad zanima kako ste uspeli za tako kratko vreme od uglednog profesora da postanete ideolog nasilja? Pa već to 5 godina traje sa prekidima. Prilike kad god režim oseti da je u nekom škripcu, da je neki problem, onda se sete mojih reči da će biti jureni po ulicama i da će plivati Savom i Dunavom. I da im ja to želim, naravno. I onda ih to naravno zgrozi. Jer zaista nije lepo ako bežite pred puno sveta razjarenog, ako morate da plivate da biste se spasili. To uopšte nije sjajna perspektiva. A ja inače mislim da će im se to zaista dogoditi, jer su ogrezli u kriminalu. Onda sam ja naravno ideolog nasilja. Da, to sam hteo možda pred kraj. Eto tebe opet na naslovni. Da, ali to sam možda hteo pred kraj da vas pitam. Jeste čak negde i rekli da niste od onih koji kažu da upotrebu sile a priori treba odbaciti, je li tako? Tako je. Možete li da obrazložite zašto? Pa, da nije bilo sile, mi bismo još bili kmetovi. Znači, feudalizam ne bi mogao da se svrgne bez revolucije. Francuska revolucija je svrgla feudalno gospodarenje. Samu činjenicu da neko, ako je rođen kao plemić, će i umreti kao plemić, a onaj koji je rođen kao kmet, umreće kao kmet. To se izmenilo Francuskom revolucijom. A kasnije je Napoleon vrednosti Francuske revolucije, slobode, bratstva, jednakosti među svim ljudima proneo Evropom. Naravno, na svoj autoritaran način, sa puno problema i tako dalje, ali Francuska revolucija je uključivala nasilje.
politika uključuje nasilje? Da li, ako se pobunite protiv nepravde ovde, možete nešto bez nasilja uraditi? Teško. Teško, čak i onda gde su uređena društva. Ali i uređena društva funkcionišu u okviru kapitalističkog društveno-ekonomskog sistema, a on je baziran na izrabljivanju. I ako se vi pobunite protiv toga, bit će nasilje nad vama. A onda, da li je to legitimno nasilje i da li je nasilje, ako vi odgovorite na nasilje, nasilje? Dakle, nema politike bez nasilja. Nasilje je sastavni deo politike. Druga je stvar što liberali vole da misle da je nasilje nešto jako loše. A ono jeste loše, naravno, nikome nije cilj da sad ubija bez veze. Ali je problem... Nismo valjda dotle došli u 21. veku. Pa znate šta? Ja se bojim da ćemo mi što videti u budućnosti. Samo što će to biti nasilje reakcionara. Ne znam, ja bih ipak mnogo više volio da prorade naše institucije pa da one urade svoj posao pre nego da se desi nasilje. Čini mi se da nekako dugi niz godina gledamo nasilje kod nas i kao narod i u društvu i kao građani. Nekako ja bih lično voleo sad. Kažem, svako bi voleo razum. Ja već 18 godina ne živim dole i nemam prava da ja sada pričam o tome, nego eto kažem, ako bih ja mogao, mnogo mi je bilo draže da to prođe sve, možda po prvi put bez ikakvog. Svakome bi to bilo draže, ali je pitanje da li je moguće. Ne znam, to prepuštam vama stručnjacima. Da se bavite tim temama. U svakom slučaju, treba voditi dijaloge dok god je to moguće, čini mi se. Filipe, ti si napisao jednu knjigu koja je faktički podeljena u dva dela, je li tako? Govoriš o desnici i o tome kako desnica je po prvi put možda počela da se bavi ljudskim pravima, što je onako jedan od retkih slučajeva u istoriji, je li tako? U tom prvom delu ti možda više pričaš o samoj istoriji ljudskih prava, je li tako? Čak je neko rekao da si po uzoru na Marksovu beda filosofije, je li tako? Da ti je to možda bio, zaista to bio motiv? Jeste, stoji tu. Tako je. Pa eto, ako možda uopšteno ovako i kažeš nešto o ljudskim pravima i u knjizi i van knjige, eto, čisto verujem da bi sigurno puno nas zanimalo da nam napraviš neki uvod uopšte u ljudska prava. Kod tebe čak postoji ta neka podela do 89. je li tako? I onda od 89. Da. Pa eto, izvoli. Pa evo, u kratkim crtama možda čak i da napravim most sa ovom temom sa kojom ste počeli i temom nasilja. Ono što je moj bioglav, prvo u razgovoru sa Jovom, posle ću naknadno doznati da ovo nije prvi put da desnica koristi ljudsko-pravaški diskurs, ali mi se čini da je prvi put desnica ovako uzela to kao svoju platformu transnacionalno, da je to postalo nešto što je prepoznatljivo kao fenomen. A šta me je podstaklo da se bavim desnicom i ljudskim pravima, to je u svetlu pandemije antivakserski pokreti, oni koji su bili politizovani od strane političke desnice, su počeli da govore o svojim pravima na svoje telo. Na alt-desnim političkim manifestacijama ili društvenim manifestacijama čini mi se da smo zaista prvi put imali slogane poput Moje telo, moj izbor, koji su ranije bili karakteristični za feminističke pokrete, dakle na ovoj progresivnoj strani ideološkog spektra. I da je u svetlu pandemije se afirmisala ili formulisala nekakva agenda na kojoj igra desnica i u tom svom pokušaju da se nekako pozicionira unutar ovog pandemijskog sveta, ona je pokušala da igra na kartu individualnih prava. Imali smo jednu pandemiju protiv koje smo mogli da se borimo jedino kao društva, dakle protiv takvih dešavanja nije moguće boriti se kao pojedinac, nego možemo da se protiv zdravstvenih kriza borimo jedino kao društva.
I unutar takvog konteksta došlo je do toga da su pojedini pokreti apostrofirali to individualno pravo. Međutim, to je jedna strana priča, druga strana priče je to ko je to politički upotrebio. I meni se učinilo da je to uradila upravo ova alternativna desnica i da se u tom ključu isto tako afirmisalo nešto što sam ja ovde u knjizi nazvao antinaučni diskurs, koji je postao sastavni deo nekih desnih političkih aktera, pre svega u Americi i jednim delom u Evropi. Ja se u knjizi nisam nešto preterano bavio Srbijom, jer u tom momentu nijedan od desnih aktera u Srbiji nije uspeo da na tom antinaučnom da na toj antinaučnoj platformi izgradi neki uspešniji politički program. Međutim, umeđu vremenu se dogodio dr. Nestorović, koji je zapravo izašao i proizvela ga je pandemija i taj njegov cinični stav spram virusa, ali i spram nauke kao takve. I to je vrlo slično onim debatama koje su se u Americi vodile ne samo u kontekstu pandemije, već i klimatskih promjena, kada se Trump suoči sa stručnjacima sa kojima razgovara o požarima u Kaliforniji. I onda Trump kaže, vidjet ćete da će se ohladiti. A onda mu doktor kaže, ja bih stvarno volio da se nauka slaže s vama, da je saglasna s vama, a Trump kaže, ja zapravo ne mislim da nauka bilo šta zna. I da je taj način komunikacije, podrivanja bilo kakvog epistemološkog autoriteta nauke, autoriteta onih ljudi koji se bave različitim pitanjima od medicine preko klimatskih promjena, nešto što je u Americi postao akutni problem i da je taj problem politizovan u jednoj meri. Sa druge strane se javio ovaj pronaučni, rekao bih, tabor, koji se u mnogome sastoji od mladih ljudi kojima je danas postalo kojima su pitanja klimatskih promjena i zelena pitanja postala jako važna. Rekao bih da je to jedno generacijsko pitanje gde sada mladi ljudi se sve više angažuju kada je reč o tim temama koje su zelene, ali mislim da dolazi polako do osvešćivanja toga da nema zelenih politika i nema zelenih tema i nema pronaučnog stanovišta ukoliko ne preispitujemo ili ne kritikujemo, ne podrivamo kapitalistički okvir unutar kog se naš svet nalazi. Eto, to je ukratko nešto o knjizi. Dobro, to je, čini mi se čak i drugi deo knjige. Da, da. Ja bih volio se vratimo na prvi, ali eto, samo kad se već pomenuo Trumpa i Nestorovića, Trump je, ja ne znam šta je on od škole završio, ali možemo da kažemo da on nema ta neka bazična znanja da bi mogao da priča o tome, je li tako? Dok je ovaj doktor, što je znači još luđa stvar, da neko ko je zaista završio egzaktnu nauku, kao što je medicina, govori takve nebuloze. I da to dobije, je li tako, koliko procenata na ovim posljednjim izborima? Dobio preko 5%. Pa, sasvim dovoljno da... Koliko je to građana koje je glasalo za... Pa, ja ne znam tačno koliko je građana glasalo, ali to je sigurno značajan broj. Znači, to su meni neke neshvatljive stvari da, eto, čovek koji je zaista završio fakultet medicine može da se bavi takvim stvarima. Da li on to namerno radi ili on zaista politički instruisan ili želi da to bude, ne znam. Ali meni se čini kao da on govori ono što misli. Ima tu svega. Nažalost, i on ima dete koje je bolesno. I on je skoro izvesno, kao i dobar deo roditelja dece sa autizmom, povezao primanje MMR vakcina sa javljanjem autizma. I on je tu napravio jednu logičku grešku. Mi to učimo na fakultetu, dakle da statističke korelacije ne znače uzročnost. Vi možete uspostaviti statističku korelaciju da se posle, ne znam, 2. godine ili
2,5 godine, javlja autizam kod dece, da se on može registrovati tad, dijagnostikovati, a to je negde vreme, malo pre, se primaju i ove vakcine. I dakle, može da se zaključi, aha, to je uzrok. Međutim, to nije uzrok. Zato što je to statistička korelacija. Primjera radi, sunčane pege, da li utiču na broj ubistava? Ne utiču, ali ako se utvrdi da se aktivnost sunčevih pega pojačala i istovremeno došlo do rasta samoubistava, neko može da zaključi da, to je razlog, to je uzrok. Ne, to je statistička korelacija, dogodilo se tako, ali ne znači uzročnost. Dakle, uzročnost se ispituje na drugačiji način. Tako da je kod njega to sve iskombinovano. Postoje psihički razlozi zbog kojih je on otišao u nešto što se zove nenaučni diskurs. Ja čak ne bih to zvao antinaučno iz jednog razloga. On se sam poziva na nauku. Ja? On će reći, to je uzrok, jer pogledajte, javlja se MMR vakcina se primi i onda se dijagnostikuje autizam kod dece. Dakle, to je naizgled naučno. Problem je, međutim, što nema dokaza, i čak dokazi neki govore upravo suprotno. Ali je to uticalo na značajan broj ljudi, pa i na neke lekare kao što je on. A onda je, kad je COVID nastao, verovatno i kao neka vrsta intelektualističkog egzibicionizma, intelektualci su vrlo često, kao i političari, narcisoidne ličnosti, sebe ne izuzima. Dakle, i onda imate i narcizam i egzibicionizam, pa popularnost kao posledicu. I shvatio je da to može politički da se upotrebi. I sada je vrlo opasna stvar, jer je on istovremeno i inteligentan, i bizaran, i krajnje desničarski orijentisan. Vi, da li ćete imati u parlamentu zavetnike, ili ćete imati njega, ili radikale, potpuno je isto. To je ista vrsta ideologije. I samo što ovaj još tome dodaje tu egzibicionističku crtu. I utoliko je opasnije, setimo se Šešelja, iz najboljih dana. Isto jedan narcis, egzibicionista, inteligentan i izuzetno opasan. Ako mogu samo se nadovežem. Samo izvoli. Pa, da, ja ovo jesam nazvao antinaučnim ili pseudonaučnim diskursom. Istina je da nije izuzetak, ovo vreme sada nije izuzetak kada je u pitanju to ko vodi antinaučne kampanje. I ranije, evo sad sam nedavno baš čitao knjigu tvoje koleginice Radine Vučetić o varioli u Jugoslaviji. Tada su nosioci protivljenja vakcinacije i antinaučnog diskursa bili upravo ljudi iz struke. I bili su vrlo često intelektualci. Sirotinja Raja nije propitivala vakcinu. Sad, zašto se to događa? Ima niz razloga. Neki ljudi zaista veruju, kada je reč o korelaciji ili pseudovezi između MMR vakcine i autizma, zaista ta veza potiče od jednog članka koji je objavljen u naučnom časopisu. Nakon tog članka je izašlo hiljade i hiljade naučnih članaka koji su dokazali neosnovanost tog argumenta i nenaučnost tog argumenta.
Međutim, to je već bilo kasno, to vam je kao kad imate propagandu i onda se na RTS-u pojavi, sećate se, ovi stari, mislim ja se ne sjećam, ali znam za priču za vukovarske bebe. Sećaš se za vukovarske bebe, dakle to se pojavi na RTS-u, da se u Vukovaru ubijaju srpske bebe, onda se... 40 beba. Jeste, onda se posle 24 i to sa sve onim reporterom koji zadihan dolazi sa terena i on je to svojim očima video, onda posle 24 sata stigne demanti od istog tog RTS-a, ali u ta 24 sata već imaš 5000 dobrovoljaca koji su otišli... Dobro, to je bilo isto i s onom predičavom slikom dete na grobu. Da, isto tako je slučaj sa ovim. Dakle, imaš jedan nenaučni ili pseudonaučni članak koji izlazi sa ozbiljnom sa ozbiljnom laži o nečemu i onda posle toga imaš gomilu dokaza da to nije tako, ali je vrag odneo šalu. I 50 godina nakon toga ti dalje imaš priču oko toga, ali ono što mene uvek zanima jeste ko politički instrumentalizuje ili zloupotrebljava i muku ljudi i onih koji imaju neke lične svoje priče, pa od muke ne znaju više šta će da rade i oni imaju na neki način i pravo da se pitaju i da tragaju za odgovorima, ali mene je sve vreme zanimalo ko to zloupotrebljava. I zašto sada na alt desnici se govori o tome, aha, ti imaš pravo. Kao da ne postoji nešto što se zove naučni konsenzus. Naučni konsenzus u bilo kom polju nauke postoji, jer bez naučnog konsenzusa nema pojma istine ili nema pojma univerzalnosti. Ako mi mislimo da univerzalnost nije moguća, onda smo u velikom problemu. Ako ne mislimo u pravcu toga ili na način da univerzalizujemo neke ideje, na primjer ideje humanizma, onda smo u dubokom problemu. To je pokušala univerzalna deklaracija o ljudskim pravima. Da se kaže svi ljudi su jednaki, svi ljudi imaju pravo na život, imaju pravo na rad, imaju pravo na političko predstavljanje, imaju razna prava. Samo što je problem u tome što postoji tenzija između deklarativne ili nominalne univerzalnosti ljudskih prava i okvira unutar kog ta ljudska prava treba da se ostvare. Kako mi danas da govorimo o univerzalnosti socijalnih i ekonomskih prava u neoliberalnom kapitalizmu? Mi kažemo svako jedna od osnovnih ljudskih prava je pravo na rad, pravo na platu koja osigurava dostojanstven život. Dostojanstvo je ključna reč univerzalne deklaracije o ljudskim pravima. Nakon holokausta, nakon masovnih zločina, iskustava 2 svetska rata, reklo se ne. Čovek više nema pravo kao državljanin ove ili one zemlje, kao neko ko pripada ovom ili onom staležu. Čovek ima pravo samo zato što je čovek. I to se zove esencijalizacija ljudskih prava. Dakle, samo zato što si čovek, ti imaš pravo na kretanje, imaš pravo na život, imaš pravo na socijalnu zaštitu, imaš pravo na rad, imaš pravo na krov nad glavom. Na govor, na mišljenje. Na govor, ali ajde da ostanemo na ovom socioekonomskom terenu. I onda imaš okvir neoliberalnog kapitalizma koji te onemogućava, i ja o tome malo u knjizi pišem, na primjer radnička prava. Kako da neko ostvaruje radnička prava kada vi imate ovu takozvanu gig ekonomiju u kojoj ljudi koji razvoze Voltove, koji voze Ubere i tako dalje, tamo potpisuju ugovore u kojima definicija njihovog, dakle ta ugovorna strana koja se nekada zvala radnik prema poslodavcu, on više nije definisan ili ona kao radnik ili radnica, nego kao kontraktor. Drugim rečima, kao potpisivač ugovora. Nikakva prava. Povreda na radu. Ako se povrediš na radu, ako padneš sa bicikla, dok razvoziš Volt, idi kući, leči se. Da li ti mi uplaćujemo zdravstveno da bi se lečio? Ne. Moraš sam da se pobrineš. Od čega ćeš da živiš dok se lečiš? Ne znam. To je ono kad pominješ kako se, neke velike firme bore za, neka
opšta prava, ne znam, LGBT populacija, a onda sa druge strane ne poštuju sopstvene radnike. Jeste, to je malo to kad si spomenuo na početku ovo do 89. i od 89. Od 89. preovlađuje nešto zove identitetska politika. I taj akcenat koji se stavlja na identitet koji je važan. Ja ne mislim da identitet nije važan. Bio on nacionalni, seksualni, religijski, ja stvarno mislim da, iako ih ja ne osjećam, osim ovog seksualnog, taj imam, ali ove nacionalne, religijske i tako, njih nemam. Ali ne sporim da neko ima pravo da se osjeća ovako i onako po nacionalnoj i drugoj osnovi. Međutim, primat koji je dat toj vrsti, dakle, identiteta, kao to, ja sam Srbin, ja sam Austrijanac, ja sam Kinez, nije važno, je nešto što je od 89. godine potpuno istisnulo, potisnulo uopšte priču o socijalnim i ekonomskim pravima. I zato ja mislim, i mislio sam na to da kažem na kraju, ali evo sad ću da kažem, zato ja mislim da ljudska prava kao jedna platforma na kojoj mi pružamo otpor, da se vratim na ovo prvo što si ova pitao, da ljudska prava nisu dovoljna. Kao platforma na kojoj mi možemo da pružimo otpor nečemu što ne samo percipiramo, nego što jeste, pogotovo u ovim našim krajevima, tamo perifernim, jeste represija. I da li je moguće da mi sada se borimo na temi, da mi sada vičemo ali mi imamo pravo. Pa koga je briga što ti imaš pravo? Na šta imaš pravo? Imam pravo na rad. Pa zašto onda ovoliki ljudi ne rade? Imam pravo na platu za život, dostojanstven rad. Imam pravo na odsustvo. Imam pravo na bolovanje. Imam pravo, to je taj koncept koji se afirmisao kroz socijaldemokratsku ovu tradiciju, treći put, dobar život. Koga briga? Sve se individualizuje. Ako hoćeš da ispuniš pravo na dobar život, izvoli, ispuni ga sam. Ako hoćeš da se sindikalno organizuješ, nagrabusit ćeš. I tu je sad ovo pitanje kako možeš ti da dođeš do nečega što je bolje društvo, ne samo bolji život za pojedinca, nego i bolje društvo. Sa jedne strane imaš nekoga ko apsolutno dominira, a to su političke elite, ekonomske elite, i ti mali čovek koji vičeš imam pravo. I zato ja sam rekao, ok, ljudska prava su otišla na desnicu, pa možda nam je to isto neki alarm da kažemo, pa ok, evo ih, neka ih malo na desnici. Što ne znači da ona nisu emancipatorska. Da brojni primjeri borbe za prava, od Civil Rights Movement, borbe za građanska prava u Americi, spomenuli smo danas Rozu Parks, ti si, Dragane, ili ne znam ko je spomenuo. Naravno da je borba za prava proizvodila delimično ograničenu emancipaciju pojedinih delova stanovništva. Ali se plašim da danas to više nije dovoljno. Ja samo mislim da nešto drugo, da ne kažem nešto što sadrži u sebi klasno pitanje, mora da preuzme primat u tom otporu, u toj borbi koju vode oni koji su marginalizovani, one što i Zygmunt Bauman zove underclass, klasa nevidljivih. To nisu više, mi danas imamo ljude koji su dehumanizovani, potpuno. Malo pre ste, profesore, pomenuli taj politički egzibicionizam. Eto, neko smo došli na Nestorovića, nije ni bio u planu večera da pričamo o njemu, ali i sad mene zanima da li ne samo je umesno, da li se sme u svim segmentima koristiti. Eto, sećam se, dok sam ja još tu politiku pratio, je postojao neki Dejan Mihajlov, koji je nešto lagao, masno, i onda je rekao, ja sam se šalio, je li tako bilo? Nikom, naravno, bez obzira što je prouzrokovao neku štetu tom svojom lažnom pričom. E sad, ako Nestorović priča da je to lažan virus, da ne postoji, pa on time ugrožava ne samo zdravlje možda svojih glasača, nego možda i nekih drugih. Da li ima on pravo na takav politički egzibicionizam da govori, znate šta, nemojte se vakcinisati? Da li se sme to? Mislim, očigledno, kod nas se sve sme, ali... Sve se sme. Mislim, da isto napravimo kopču sa ovim što je Filip sada pričao. Mi smo trenutno
društvo koje, kad kažem mi, ne mislim na Srbiju, mislim na ceo svet. I naročito, ako hoćete, na centar svetskog kapitalističkog sistema. Za ove 4 decenije Toma Piketty u njegovoj knjizi Kapital u 21. veku to jasno pokazuje. Izuzetno nazadovali u smislu rasta društvenih nejednakosti. Društvene nejednakosti su porasle za 4 decenije u toj meri da se mogu porediti samo sa nejednakostima pred Prvi svetski rat. Zašto su one pale pre toga? 2 su razloga. 2 svetska rata i masovno uništavanje bogatstva koje je stvoreno, to je jedno. A drugo, strah od socijalističke revolucije u svetskom kapitalističkom sistemu, naročito u centru. I zbog toga se posebno posle Drugog svetskog rata, ali već i posle Prvog svetskog rata, razvijaju politike koje treba da raspodele bogatstvo na pravedniji način u društvu. Iz tog straha od revolucije, pazite, komunističke partije Italije i Francuske su najmoćnije stranke uz demohrišćansku u Italiji, uz republikance u Francuskoj nakon Drugog svetskog rata i postoji strah. Postoji strah kod kapitalista. Dakle, bolje nam je da jedan deo svog bogatstva raspodelimo nego da imamo revoluciju pa da nam sve oduzmu. 89. se to iz temelja menja. Nestaje razlog za strah. I kao posledica toga neoliberalizam, neoliberalne politike su sve jače i jače, dolazi do rasta društvenih nejednakosti. To je u centru svetskog kapitalističkog sistema. Još je gora situacija na periferiji. Jer vi ovde bar imate antimonopolske zakone koji mogu monopoliste da ograniče. U Srbiji postoji zakon, ali ga niko ne poštuje. Drugim rečima, različiti monopolisti mogu da rade bukvalno šta hoće. I gde su onda ljudska prava? A istovremeno, političarima su puna usta ljudskih prava. I što više pričaju o ljudskim pravima, to je meni interesantnije da zavirim šta oni zapravo rade i da li oni imaju nekih poslovnih interesa. Po pravilu, ljudi koji najviše govore o ljudskim pravima imaju poslovne interese i bogate se. Dakle, pričam ti priču o ljudskim pravima i istovremeno mažnjavam lovu. To je ono. To je ono. E sad, da li ćemo mi da prihvatamo njihovu priču zdravo za gotovo ili ćemo da malo vidimo šta oni rade pa da ih pripitamo nešto? A onda se postavlja opet pitanje nasilja. Zato što ti koji uspostave takve veze, oni imaju opet interese da ne odu u zatvor. Dakle, njih država, Reichsstaat, pravna država, neće njih u zatvor. Obično. Obično. Dakle, potrebni su i neki drugi mehanizmi. Šta to znači? Moraju da se plaše. Moraju da se plaše. Ako nema straha, oni će vladati onako kako Srbijom vladaju, već dugo. I tu onda, nema, mislim, šta ćete? Vi ćete njima da pričate kako ne treba to da rade. Pa znaju i oni da to ne treba da rade. Ali baš ih briga. I vi ćete samo pričom da ih ubedite. Pa nećete. To je to. Ovde je nešto drugačije, jer ipak postoji neka politička kultura da ne možeš baš svašta da radiš. I postoji pravosuđe koje je nezavisno. U Hrvatskoj se to vidi. Sanader je završio u zatvoru na kraju. I time poruka odaslata. Ne možete krasti
do iznemoglosti. U Srbiji niko nikad nije otišao u zatvor od tih ljudi. To znači da smo mi mnogo pošten narod. Dakle, fantastični smo. Kod nas nema krađa, nema ničega. Mi smo tako ljudi po prirodi skloni. Nije samo Sanader, nego ovaj ministar skoro što je napravio sudar kada je stradao jedan čovek, odmah je i razrešen i procesuiran, je tako? Jeste. Sad, to su neki pozitivni pokazatelji gde je to dobro za sam sistem. Jer sistem može da se održi ako šalje neke pozitivne signale, otprilike, pa možda svi mi znamo da ima korupcija, ali vidite, mi drastične slučajeve kažnjavamo. Ali ako vi nikad nikoga ne kaznite, šta to znači? Jasna poruka. Mi smo jednu kastu izgradili. I sve su, čak i pre nego što su ovi poslednji besprizornici došli na vlast, postala je jasna sprega, bračne veze između poslovnih ljudi i političara, gde se javlja jedna specifična kasta. Možemo da radimo šta hoćemo. Šta nam vi možete? Da, Samo izvoli, da. Pa, mislim da je to sad možemo da o tome dalje govorimo kroz prizmu, ajde opet, kako ljudska prava funkcionišu po socijalizmu i da pronalazimo uzroke. Zašto nam je labava, mlaka priča oko ljudskih prava u ovakvim okolnostima? Sve postsocijalističke države su se na početku ili na krahu socijalizma ili na početku tog postsocijalističkog perioda suočile sa istim problemom, a to je nedostatak vladajuće ekonomske klase. Ko će sad da bude vladajuća ekonomska klasa? I o tome tvoje neke kolege isto pišu od Lazića preko drugih i sada govore o tome, ok, kako je nastala kod nas vladajuća ekonomska klasa? Ko je činio vladajuću ekonomsku klasu? Delom se dogodila ova konverzija političkog uticaja iz bivših komunističkih partija u ekonomski kapital i imate ta sprega između nove ekonomske elite i političke funkcioniše tako da oni koji su u poziciji političke moći omogućavaju pojedincima da postanu ta nova ekonomska elita. A to nova ekonomska elita čita i tajkuni, ono što je postalo poznato pod nazivom tajkuni, da se društveno i državno vlasništvo kupuje za dinar ili za euro ili bud zašto i da se onda apsolutno ne brine o tome kako će čitav ekonomski sistem biti organizovan. Da li neko ko je kupio neku fabriku i preuzeo odgovornost za neku proizvodnju, nema apsolutno nikakvu obavezu da nastavi tu proizvodnju, već može sve da rasproda i tako dalje. I otuda sve ove nejednakosti i otuda to raslojavanje, ovo što se dešava u neoliberalizmu, u centru se dešava naravno raslojavanje, ali na periferiji se dešava potpuni nestanak srednje klase. Vi imate one koji su potpuno osiromašili i one koji su se preko noći enormno obogatili. I mi imamo to, perpetuaciju tog jednog začaranog kruga koji živimo i danas 2024. godine. Evo, vi kad pogledate ko su bili ministri u vladama 90. godina, od Miškovića, Beka i tako dalje, to su sve ljudi koji svoje bogatstvo duguju isključivo svojim kolegama koji su dolazili iz političkih struktura. Mislim, to je između ostalog i razlog, o tome isto Lazić piše, kada je pao Milošević, zašto je pao Milošević? Iz milion i jednog razloga, ali je užasno bitan bio razlog taj što je ta nova ekonomska elita koja je nastala u Srbiji u 90. godinama, odjednom shvatila, ok, dao si mi da zaradim prvi milion, ali mi ne daš da obrnem i da zaradim 3. Nekako su udarili u plafon, a ne daš mi zato što mi je ceo svet uveo sankcije i ja hoću da se raširim, a ti mi ne daš. I ti mi više ne odgovaraš. I onda se ta elita koju je Miloševićevski sistem stvorio okrene protiv Miloševića i onda počne da podržava opoziciju. I onda imamo posle 2000. godine i tako dalje. I sad je pitanje
kad će ovaj da se suoči sa tako nečim sličnim. Ovaj za sada obskrbljuje sve i domaće, i strane, i tako dalje. I mislim da taj trenutak nije na vidiku. Pazite ilustraciju jednu. Lazić podcenjuje bogatstvo elite zato što, kako je on došao do podataka? Tako što je pitao njih pomoću anketara, kako vi živite, kolika su vam primanja, koliko imate imovine i tako dalje. I on računa da oni govore istinu. Ja sam upoznao neke od tih ljudi i onda sam video da to što su oni rekli njemu je vrh ledenog brega. Recimo, Kostić. On je za $3 kupio šećerane. Njegov kum je Čanak. Kum Čanak dobija kuću u zabranjenom gradu u Novom Sadu. Znači ima jedan deo Novog Sada, zabranjeni grad, ja ga tako zovem, jer kad dođete tamo, dođete do rampe i imate obezbeđenje. I sad, dakle, mora da vas pusti obezbeđenje da vi uđete u zabranjeni grad. Pitam ja vozača, rekao, pa je li to uglavnom poslovni ljudi i političari? Kaže, poslovni ljudi od političara, moj šef. Čije je to bilo izvorno? Kostićevo. Dakle, Kostić je ogroman plac u Novom Sadu prodao poslovnim ljudima, a vrlo verovatno ovom političaru, njegovom kumu, poklonio zarad kontrausluga na političkom planu. Treba donositi zakone koji će odgovarati kumu. I kada na meniju je bila divljač raznovrsna, najbolja vina, tad sam naučio razliku između engleskog i francuskog načina posluživanja. Dočekali su nas konobari u njegovoj kući. 6 konobara i šefica kuhinje koja je radila i u vladi. Ali kod šefa mnogo bolje nego u vladi, jer može da pribavi šta god poželi od sastojaka. Dakle, vi ste stvorili pomoću kumovsko-političko-poslovnih veza jednu oligarhiju koja radi bukvalno šta hoće. I sad, svi koji se sećamo Čanka iz 90-ih, smo očekivali kada se promeni režim, će on biti ljuti opozicionar. Neće zato što je ucenjen. Neće zato što je ucenjen. Gde je Čedomir Jovanović? Pa eno ga kod nepomenika. Dakle, zašto? Pa zato što je ucenjen. Dakle, to su veze koje među njima postoje, a mi sad se o jadu zabavljamo. I sad me onda pitaju, a što ti hoćeš nasilje? Pa nije da ja hoću, nego ne vidim da se drugačije može rešiti. Voleo bih i ja da sudstvo funkcioniše barem kao u Hrvatskoj, ako ne može kao u Austriji. Pa ajde da se nađu u zatvoru, pa lepo. Ali to se neće desiti. I sad, to su sve, kako ih Filip u knjizi zove, ljudsko pravaši. Ljudi kojima su puna usta ljudskih prava. Pa veliki borci za prava seksualnih manjina, pa veliki borci za sva moguća prava onih koji imaju neke probleme u društvu. A zapravo čitava ta priča o pravima je jedna ideologija ljudskih prava, što Filip lepo u knjizi pokazuje, gde se zapravo pričaju lepe priče o ljudskim pravima, pa onda nađete isto organizacije LGBT koje će tu učestvovati u celoj toj šaradi, što Filip takođe lepo pokazuje u knjizi, što nije samo
slučaj u Srbiji, nego je i u Sjedinjenim državama, i u Evropskoj uniji i tako dalje. Kad napravite od seksualnog identiteta jedan mehanizam za zaradu i vama seksualni identitet služi da zaradite. I to je politika identiteta takođe. To direktno utiče na slabljenje građanske svesti, na slabljenje klasnog stava. Dakle, ko smo mi koji ne spadamo u taj 1%? Ko smo mi? Kakva je naša uloga u svetu? Kakva je naša uloga u reprodukciji sistema? Znači, mi smo ti koji su upregnuti u kola i vučemo, a oni nam pričaju o ljudskim pravima i bore se za nas. Sad je pitanje da li mi hoćemo na to da pristanemo ili nećemo. Da li ćemo i mi postati isto tako, mislim, da sam hteo, mogao sam isto lepo da se uključim u tu priču. Ali ja niti sam hteo, niti hoću. Zašto? Ne bih se osjećao dobro. Vrlo je jednostavan razlog. Ako ne možete dobro da se osjećate negde, nećete da učestvujete u tom. Ali je ova priča o ljudskim pravima zapravo ta ideološka priča koja zamagljuje realne društvene probleme. To što neko radi 2-3 posla da bi mogao da školuje decu. Gde su njegova prava kao čoveka koji treba da ima i određeni odmor? Ne možete da samo rmbačite, morate i da se odmorite ponekad, morate da se zabavite ponekad. Ne može zabava da vam bude da u petak ili subotu odete i da se urnišete od alkohola ili droge. To nije zabava. Mislim, može da bude deo zabave, ali ne može da bude cela zabava. A u Engleskoj kad sam bio, kompletan radnički Oxford, Mini Morris se tu proizvodi, dođe u petak uveče i urniše se. Onda eventualno malo tuče i to je to. To je to. Pa to je ono pitanje koje je Hannah Arendt postavljala o tome da pravo da se ima pravo, ja? I tome da su prava potpuno, da ostaju mrtvo slovo na papiru ako nemaš instancu koja će da ti garantuje ispunjavanje tih prava. Ako nemaš nekog ko, ako je društvo i dalje klasno podeljeno i dalje postoji klasni interes ovih gore da ti ostaneš klasa ova dole, onda ćeš jako teško da... Pa pominješ ono gde u nekim zemljama ljudi nisu svesni svojih ljudskih prava i treba ih edukovati, a postoje oni koji su svesni ljudskih prava, ali im sistem ne dozvoljava da ih sprovode, je li tako? Eto, kažem, volio bih da se samo malo vratimo na desnicu. Čini mi se da je desnica negde onako vrlo značajna za celu ovu priču. Pa vas bih, profesore, pitao, vi ste napisali knjigu, znači o desnici od 45. do 2018. Pa ako biste mogli ukratko da nam kažete, konkretno da pričamo o evropskoj desnici, i sad ovo što se, čini mi se, dešava u svim tim nekim zemljama Evropske unije, kao što su, ne znam, Italija i Nemačka gde jača, i do skoro je bilo u Poljskoj godinama na vlasti, Mađarska i tako dalje. Ne pričamo sad o zemljama koje su, da kažemo, autokratske poput naše i tako dalje, nego kako ona tu uspeva da dobije većinu ili da zaokupi veliki broj istomišljenika. Filip je u knjizi pokazao kako se koristila korona za priču o ljudskim pravima na desnici. I tipa, ne, svi smo mi gospodari našeg tela, neću ništa u moje telo. Ja sam gospodar svog tela. Dakle, jako podsjeća na priču ženskog pokreta. A zapravo je potpuno izvrnuta logika. Istovremeno, krajnja desnica je još, dakle ne istovremeno, nego još ranije, u Nizozemskoj i u nordijskim zemljama
koristila ženska prava za napad na glavnog neprijatelja. Glavni neprijatelj je islam. I onda su rekli, islam je taj koji ugrožava ženska prava. Mi branimo ženska prava. Mi branimo naše žene. Mi smo ti vitezovi koji će odbraniti naše žene od muslimanskih napadača. I moram da kažem da je Nizozemska jedina zemlja donedavno bila gde ne postoji rodni jaz u glasanju muškaraca i žena za krajnju desnicu, nego je ravnomerno raspoređeno. Svuda postoji rodni jaz, odnosno muškarci glasaju znatno više. Ako gledate prosečnog birača, to je tipičnog mladi, neobrazovani muškarac koji je obično radnik i sav je besan, frustriran i tako dalje. Muslimani su danas u ulozi žrtvenog jarca širom Evrope. Krivi su za sve. Umesto da se raspravlja o tome ko je zaista kriv, pa da se ukaže na ovo o čemu sam govorio, dakle, kapitalističkim odnosima i tako. Ne, nećemo o tome, nego je to neki Mustafa koji je došao i ugrozio naša ljudska prava. Da nije Mustafe, ja bih imao dobar posao. On je snizio cenu rada. Ja ne mogu da nađem dobro plaćen posao zato što je on tu došao. A onda se kaže, evo recimo, Freiheitliche Partei, ona vam je najbliža. Mislim, ne ideološki, nego ovako. Pumerin statt Muezzin. Pumerin umesto Mujezina. Pogledajte istorijsku simboliku. Kako je Pumerin nastao? Ja ne znam koliko vas zna tu priču. Pumerin je, dakle, najveće zvono crkveno ne samo u Austriji, nego ja mislim u čitavoj Evropi. Ono je nastalo nakon poslednje opsade Beča, 1683. godine. Sva đulad koja su se tu nalazila su skupljena, pretopljena i napravljena su zvona. I sada imate najveća zvona na katedrali Svetog Stefana, a imate Mujezina. Dakle, Pumerin, a ne Mujezin. To je jako moćno. To je jako moćno, a to je politika identiteta. I umesto da raspravljamo o kapitalističkim društvenim odnosima, sva se energija troši na raspravljanje o identitetu. A zapravo su desničari to naučili od levičara, od takozvane nove levice, koja 68. izlazi sa pričom branimo ženska prava, branimo prava gejeva i, mislim, odmah da kažem, ja sam isto za to. Da, sve to treba braniti, ali ne sme na tome da ostane. A onda su ovi rekli, a jeli, pa to je sjajno, identitet. Nacionalni identitet. Srbija Srbima. Pumerin štat Muecin. Nema šta musliman da traži ovde. Hrišćanska Evropa, Evropa tvrđava. I to je ono što je retorika krajnje desnice, koja kod, nažalost, baš radnik, nailazi na izvanredan odjek. Istraživanja sociološka pokazuju da upravo radnici glasaju najviše za krajnju desnicu. Drugim rečima, nekadašnja klasna politika nije sasvim propala, jer samo je jedna bitna razlika. Oni glasaju za krajnju desnicu, a ne za levicu, jer ih je levica izdala. Socijaldemokratske partije su svuda krenule ka srednjim slojevima nakon 89. godine. Izdale su sopstveno biračko telo. Komunisti su manje više nestali, sad vidim u Austriji se bude i to me raduje. Dakle, to je nešto što se zapravo zbiva i zato ja uopšte nisam optimista.
Vi imate toliko ukorenjene predrasude, toliko ukorenjenu islamofobiju, koja, po mom mišljenju, sadrži izuzetno veliki zloćudni potencijal. Vi imate čitavu jednu grupu društvenu. U Evropskoj uniji ona nije malobrojna, ali ona nije ni neka koja je ne znam koliko brojna. Taman dobra, solidna manjina koja može biti optužena za sve i nad kojom se može raditi šta god poželite. To je ono što je opasno, po mom mišljenju, za celu Evropu. I zato sam i rekao, ovo nasilje, ako ga bude, pre će biti reakcionarno. Pre će, dakle, krajnja desnica ga sprovoditi, a onda kada dođe do totalnog sunovrata, možda će biti i nečega drugog. Da, mogu? Samo izvoli, naravno. Pa to mi je interesantno i time se malo tu i bavim. I ta figura neprijatelja je isto tako nešto što figurira kao vrlo važno političko pitanje, ako ćemo pratiti Šmita i tako. I pogotovo na krajnjoj desnici se to artikuliše u odnosu na dati trenutak. I sada je kroz istoriju bilo jako puno tih teorija zavere u kojima je jako zgodno, desnica jako to uspešno, nažalost, i učinkovito koristi tako što to i zaveri da ljudski lik. I da tačno definiše neprijatelja i to znamo kroz 20. vek, pa čak i kroz 19. vek. Sad su aktualne rasprave i ovde u Beču i ostatku Evrope oko ovog šta se dešava u Palestini. Dakle, taj antisemitski sentiment koji je nastajao je jasno definisao ko je kriv za sve naše nedaće. Antisemitizam naravno nije nešto što je nastalo sa nacizmom, on postoji mnogo pre toga i jako je prisutan i u carskoj Rusiji, i u Francuskoj, i u ostatku zapadne Evrope, naravno i u Austriji i u Nemačkoj. I jako je puno bilo tih talasa u kojima se kroz teorije zavere plašilo ljude i teralo ih nekako u torove. To je ta uvek tendencija s desna koja ide, da nekakav dolazi neprijatelj, da moramo svi da se zaštitimo i užasno je zgodno da se zaštitimo svi mi koji se molimo ovom Bogu ili svi mi koji se prezivamo na Ić ili svi mi koji se ovako i onako identifikujemo. U pandemiji je bilo slično nešto. Bilo je teorija zavere i taj virus je dobio, možda ne ljudski, ali u Americi je to postalo pogotovo evidentno, da je virus dobio nacionalni lik. I ta priča o kineskom virusu, uvek šta god da se pojavi tog tipa, dakle, to je kineski virus. U Jugoslaviji sa ovom variolom je bio, pa kako baš da se dogodi da je nulti pacijent se zove Ibrahim Hoti, a ne Marko Marković. I da je baš došao tamo iz okoline Đakovice. I da je baš došao sa Hadžiluka. Pa je de baš, pa kako ovaj, što se zove popularnim rečnikom, super spreader, onaj koji je raširio, kako da je on baš Latif Mumdžić iz Novog Pazara. Pa evo sad Albanci, pa evo sad muslimani, to Ćosić i ekipa su to koristili, dakle, bilo je toga i u Jugoslaviji. Pa je to trebalo, to je 72. godina, taman je ovaj smenio Rankovića tamo koji je radio po Kosovu to, evo ih opet. I uvek ta figura neprijatelja, šta god se dešava, mora da ima nekakvo ime i prezime, mora da ima nekakav opasni lik. 90% Srbije misli da Albanac ima rogove. To je taj, prosto je... Ne bih to klišao. Ali prosto to je, ja sam pitao svoje studente, dakle u nekoliko navrata se postavilo to pitanje i to na kursu o međunarodnim odnosima, pa smo pričali malo o spoljnoj politici Srbije i kako se ona oslanja isključivo na pitanje Kosova. Dakle, spoljna politika Srbije ne postoji. Šta radi Srbija? Od priznanja. To, prijatelji su ovi što ne priznaju Kosovo, ne prijatelji tako. Evo pitanje, je li neko upoznao Albanca nekako? Je li neko video, pipnuo Albanca? To je jako mizeran procenat. Među ovom decom koja
koja nisu videla, koja su većina, ja pitam, pa dobro, šta biste ih pitali? A pitao bih, zašto nas mrze? Ili šta misle o Srbima? I to figurira u našoj glavi kao nešto što je tamo. I uvek je, i u pandemiji, i u klimatskim, uvek je neka podvala. I to desnica jako dobro koristi. Klimatske promene su podvala. Čija podvala? Pa to je ono što je u hladnom ratu bila, o čemu si ti govorio, komunistička pretnja, ili kako je to u Americi se to čak definisalo kao crveni fašizam. Bilo je tih, takva je bila konstrukcija. Šta je sad klimatske promene? Klimatske promene, oni koji pričaju da su klimatske promene stvarne. Oni koji pričaju o tome da oni hoće pod jedan da unište našu ekonomiju i pod dva to su komunisti koji sada hoće da podriju mogućnost da mi dalje napredujemo. Šta je pandemija? Podvala. Podvalio nam neko. Nije istina. I desnica užasno zgodno koristi svaku priliku od pandemije do klimatskih promjena do takozvane migrantske krize. Sve je mogućnost, ona u svemu vidi mogućnost da radi konfrontacije. I to podelu na nas i na njih. I levica u takvom setupu nikako ne može da izađe na... Jedini ovaj skoriji period kad je ona to uspela jeste ovaj period posle 2008. U kojoj su bile primenjivane mere štednje, pa se u Španiji uspelo isto tako na tom terenu mi i oni da se artikuliše taj takozvani populistički prazni označitelj, pa kažu kasta je gore ovo, 1% je gore, Occupy Wall Street, 1 protiv 99. Jedino kad su uspeli, međutim to je trajalo možda ni 10 godina i mi onda imamo opet potpuni sunovrat. I stvari su se obrnule i u pandemiji su se obrnule. Levica je branila državu. Levica je u dobroj meri branila državu i rekla, ok, trebaju nam neke epidemiološke mere, treba nam nešto, dajte da se dogovorimo oko toga šta je ovde ispravno, šta nije ispravno. A desnica je tobož kritikovala državu. Ali ju nije, kritikovala je državu, na primjer, kada je zatvarala granice. I stvarno, neke su idiotarije tu prolazile, kao, na primjer, mogu da uđu državljani, a ne državljani ne. Kao da zavisi da li sam zaražen ili ne, da li imam srpski pasoš ili ne. Kakve to veze ima? Međutim, desnica nije ništa rekla kada je država zatvarala granice za migrante. Naprotiv. To je jako bilo zgodno. I podizati ograde, to je jako bilo zgodno. I sve u ime nacionalne sigurnosti. To je postala nova nekakva mantra oko koje se sve vrti da budemo sigurni. Pa se malo i time. Tu je važna stvar i kako države koriste velike sile ljudska prava. Ti i o tome pišeš i onda se pokazuje zapravo da oni opet koji najviše govore o ljudskim pravima, ti skrivaju imperialne pretenzije pričom o ljudskim pravima. Znači, treba sprečiti humanitarnu katastrofu. I onda ćemo bombardovati druge ljude zbog toga što sprečavamo humanitarnu katastrofu. Stvarat ćemo humanitarne katastrofe sami, pošto sprečavamo humanitarne katastrofe. To ne ide. Ne možete humanitarnu katastrofu sprečavati izazivanjem humanitarne katastrofe. A ekstra, da li je, recimo, odnos Srbije prema Albancima, koji je nesumnjivo bio katastrofalan, gori od odnosa Turske prema Kurdima ili Izraela prema Palestincima. I šta? Neki se bombarduju u ime odbrane ljudskih prava, u ime sprečavanja humanitarne katastrofe, a drugima se omogućava da bombarduju i izazivaju humanitarne katastrofe. A sve vreme se priča o ljudskim pravima i o odbrani ljudskih prava. To je izraziti primer kako se u geopolitičkim odnosima, u međunarodnim odnosima, koristi ideologija ljudskih prava za pravdanje geopolitičkih interesa.
I vi onda najveće zločine pravdate retorikom ljudskih prava. Vi ste zločinac koji krši ljudska prava, ali su mu puna usta ljudskih prava. I to je nešto čemu svedočimo i u hladnom ratu je toga bilo, ali sa 89. sa 90. to se intenzivira. Savet bezbednosti, to ti pišeš, donosi deklaraciju da može da sprečava humanitarne katastrofe, da dakle interveniše humanitarno. A to je zapravo pravo velikim silama u Savetu bezbednosti da sprovode svoju volju tamo gde je to u njihovom interesu. I onda gde im odgovara, to će raditi. Pritom izazivajući druge katastrofe. A gde im ne odgovara, neće. Zatvorit će oči, kao na primjer u slučaju Turske, ili će bukvalno onemogućavati bilo kakav život tom palestinskom narodu na zapadnoj obali. Dakle, oni su ljudi prepušteni potpunom zatiranju. Odmah da kažem, Hamas što je uradio, katastrofa je, ali to nije opravdanje za ovo što se zbiva posle. I to je to. Ceo ovaj svet je prepun priče o ljudskim pravima, a kad pogledate šta se u ime njih radi, vi vidite da je to zapravo jedna od moralno najneodrživijih priča. Jer ako u ime ljudskih prava masovno kršite ta prava, to znači da ste vi i licemer i zločinac. I to je definicija vodećih političara na ovoj planeti. Oni su i licemerni i zločinci. U kojoj meri crkva utiče na jačanje desnice? Kako kod nas, tako i u Evropi. Mislim, možeš ti, Filip, možete obojica sve jedno. Da, pa ja se time nisam nešto previše bavio ovako istraživački. Ne mislim u knjizi, generalno. Da, a i ovo se time podosta bavi, tako da može on. U slučaju srpskog pravoslavlja vezano je za Nikolaja Velimirovića. Znači, on je, recimo, imao izrazito antinaučni diskurs. Znači, ako stepenujemo, ako gradiramo, ovi medicinari imaju nenaučan. A ovo je izrazito antinaučni, jer on kaže šta je nauka donela Evropi? Mrak. Izričito. Srednji vek nije bilo mračno doba. Srednji vek je naše zlatno doba. A ideje prosvetiteljstva, ideje nauke su nas vratile u mrak. I mi odatle ne možemo da izađemo. Neki Darwin tvrdi da smo postali od majmuna. Gde ćete većeg mraka od toga? Mi smo od Boga stvorena bića, a ne od majmuna. I sada veruju u sveto pismo Darwinovo, a ne veruju u sveto pismo našeg Isusa Hrista, Sina Božijeg. To su bukvalno njegove reči, skoro da je citat. Na osnovu toga se onda ide u frontalni napad. Znači, sve što je nauka donela nije dobro. I evo pogledajte, bilans za vreme korone. Šteta je što možda to nije ušlo u knjigu. Umrlo je 4 ili 5 vladika Srpske pravoslavne crkve. Amfilohije Radović, Atanasije Jevtić, patrijarh Irinej, Milutin Valjevski i onaj koga su raščinili, Artemije Radosavljević. Dakle, petorica. Sva petorica su umrli od korone kao posledice zaražavanja na pričesti.
kada iz iste kašike svi kušaju telo i krv Hristovu, sa idejom da im ne može ništa biti, jer Bog ih štiti. A ako slučajno odu, opet je Božja volja. Dakle, oni su otišli. Može da se kaže da su bili iskreni, ali su otišli kao posledica antinaučnog stava. Dakle, ne verujem da se možemo zaraziti ako svi iz iste kašike uzimamo pričest, jer nas Bog štiti i mi uzimamo pričest, umiremo posle toga, pritom svojim autoritetom utičemo na niz ljudi da i oni tako postupaju. E sad, ko je mlad i zdrav, on preleži to bez nekih težih posledica. A ko nije, on otputuje. Dakle, vi vidite kako jedno uverenje antiprosvetiteljsko, antinaučno, ima jasne praktične posledice. Pri čemu, kada vi ovo kažete u javnosti, vi ste neprijatelj pravoslavlja. A ja nisam neprijatelj pravoslavlja, ja samo vidim, konstatujem šta se dogodilo. Da, pa ti uzroci prvo, nauka nije nešto što mi ne treba da propitujemo na ovaj ili onaj način. Naravno da nije, daleko od toga. Dakle, bilo je i nekih, čak i u medicinskoj nauci je bilo svakakvih eksperimentisanja na ljudima i tako dalje. Ja tu navodim taj primjer iz Amerike i tog eksperimenta koji su neki lekari tamo sprovodili oko razvojnih faza sifilisa kao bolesti. I to je trajalo od negde 32. Dakle, 40 godina. Penicilin je već bio pronađen, oni namerno nisu htjeli da tretiraju bolesnike od sifilisa penicilinom kako bi vidjeli sve razvojne faze bolesti. I kao posljedica toga umrlo je neki broj ljudi je umro od nekih sekundarnih bolesti, ali to nije pomoglo svakako. I posle 40 godina to je otkriveno. Gle čuda, uglavnom su pokusni kunići bili Afroamerikanci, što je dovelo do toga da se poverenje u nauku, medicinsku nauku među afroameričkim stanovništvom i dalje nije oporavilo od tog slučaja. Kritiku nauci su upućivali i Frankfurtovci, dakle i Frankfurtska škola, dakle leva kritička misao je kritikovala nauku sa stanovišta antihegemonije, dakle argument je da se i naučni diskurs nekako formira u skladu sa opštom ideološkom hegemonijom i tome slično. I to ne spori. Međutim, zaista verujem u nešto što se zove naučni konsenzus. Ako je neka naučna postavka osnovana, ako je ona dokaziva i dokazana, a naučni dokaz se dokazuje tako što u repetativnom istraživačkom postupku se ponovo od istog inputa dobijaju isti rezultati. Vrlo jednostavno. Ja mislim da je to podrivanje tih autoriteta problematično. I kakvu ulogu tu igra crkva? Igra jako značajnu ulogu. Kroz istorijat, pandemija, zdravstvenih kriza i tako dalje. Prvi glavni element protivljenja epidemiološkim merama vakcinacije je bio religijske prirode. Počevši od toga da ako je virus došao, to je onda Božja volja. I ko smo mi da kao ljudi prkosimo toj Božjoj volji koja sigurno ima smisla za nas kao ljude, za nas kao čovečanstvo i tako dalje. Međutim, ne bi bilo baš pošteno svaliti sve na religiju. Ima ovo nešto što se zove jedna modernija ideološka matrica koja se zove self-made man. To, ja sam odlučujem, ima taj fenomen Dr. Google. Evo, danas smo razgovarali o tome da ni ovo ni ja nikad ne googlamo nikakve simptome koji nas zahvate, jer
jer ja želim, ja očajnički tragam za osobom koja je učila školu, zato ja želim da mi ona kaže šta je sa mnom. Ili šta je sa nekim drugim do koga je meni stalo. Ja ne želim da se sam time bavim. Obojica smo se saglasili da je moguće da nismo u pravu. Pa naravno da je ali ja ne želim da se bavim, ja sam doktorirao na političkim naukama i sociologiji. Ja ne želim da se bavim medicinom. Ja da sam želeo, ja bih krenuo drugim putem. Ali želim da onaj koji se time bavi da mi kaže šta da radi. Ja stvarno to želim. Ja sam i u pandemiji očajnički, ja sam onog doktora Kona bespoštedno branio kad god su ga napadali. Uprkos tome što nije imao dovoljno hrabrosti da se usprotivi onome što je bila državna stega. Ja sam stvarno hteo da on istraje u tome. Da zaista kaže, da izađe, kao što su u vreme variole, u tom, kako zovu ovi, totalitarnom sistemu, možeš misliti. Izađu dva glavna epidemiologa, Šuvaković i Kecmanović, izađu i kažu, pitaju je li država dobro reagovala, oni kažu nije. A država spremnija nego što može 62 Srbije da bude za koronu. I da dodam, Josip Broz Tito se nijedanput nije obratio javnosti. Nijedanput se nije oglasio, Džemal Bijedić se oglašava. I oni izađu i kažu država nije blagovremeno obaveštavala o razvoju epidemije. Nije se na vreme izašlo. Izašao je virus sa Kosova, došao je već u Novi Pazar, Čačak i Beograd. Nije država na vreme obavestila. Međutim, država je na vreme šta drugo uradila. I to je, dobro, da ne idemo sad u tom pravcu. Ali ta ideologija self-made čoveka, zaista ja mislim da svako od nas treba da zadrži svoju individualnost. I zaista mislim da svako ima pravo na to da bude autentično i ljudsko biće koje gaji, zaliva svoju individualnost. Ali ta tvoja individualnost nema nikakvog smisla izvan društva u kom živiš. I sve vreme je pitanje tog balansa između individualnog i društvenog. Ili, ne daj Bože, da iskoristimo taj izraz javni interes. Postoji nešto što je javni interes. Zato je u Americi bilo poteškoća da se poveruje u to da oni koji proizvode vakcinu brinu o javnom interesu. Zašto? Zato što su to farmaceutske kompanije. A u američkom umu je poenta svakog poslovanja, uključujući i farmaceutsku industriju, profit. I ako oni rade na proizvodnji tih vakcina za profit, onda je nemoguće da oni brinu i o javnom zdravlju. Jer za njih pitanje javnog bilo čega ne postoji. Postoji samo lično i individualno. Samo profit driven. Samo ono što ima za cilj profit. I zato je to vrzino kolo u koje se ti uhvatiš i kažeš pa mora da je... Naravno da ima farmakoratova. Pa pobogu, ko to ne vidi? Pa naravno da su ovi teli da skrše AstraZeneku. To je bilo, ja sam propatio zbog toga. Sam dobio tu prvu AstraZeneku i baš tad kreće napad ovog Pfizera na jedinu neprofitnu vakcinu. Primio si tad majmunsku vakcinu. Jesam. I onda a između te dve vakcine treba da prođe 12 nedelja, najduži period. I sad i ja sam čovek i kad meni neko kaže taj tromp da se otkači i tako dalje, nije ni meni baš zgodno. Oni misle da sam ja pevajući išao da primim vakcinu. Ili bilo ko drugi. Pa uopšte mi to nije zgodno. Šešelj je govorio, ruske su najbolje. Kineske odmah posle njih. A ovo šimpanze to... Posebno su napravili da od nas majmune pravi. Dobro. Ne znam da li imate još nešto da vi eventualno kažete na temu ili da damo mogućnost da i ljudi postave neko pitanje. Da se ne bi raspunjavali. Pošto je već skoro sat i po vremena pričamo. I ovo se raspriča. Pa eto, izvolite, ako ima pitanja, 3-4, mogli bismo da... Može i više. Sve se kući trajati odgovori. Da, kratko. Izvolite. Uvijek je problem da onaj prvi krene, pa... Evo, ja bih pitala nešto. Ja sam ovde čula, tek kad sam došla u Beč, za Gramšija i za njegovu teoriju hegemonije. U Srbiji sam završila ekonomski fakultet u Nišu. Imali smo ekonomske doktrine, istorije ekonomske misli, nikada nismo pomenuli.
I tako, meni on bio jedno otkriće, pravo i čak sam rešila master rad da pišem vezano, mislim, da se nadovežem na njegovu teoriju hegemonije, pa sam htjela da vas pitam, eto možda u tom kontekstu nešto da kažete, da li ova sva priča ima neke veze sa tim konsenzusom i uvođenjem nekih praksi u svakodnevni život i tako je. Ima. Ja volim, evo pa ću tebi dati reč da budemo koncizni. Dakle, važan koncept je koncept kulturne hegemonije. Važan i ja jako volim tu njegovu krilaticu o pesimizmu intelekta i optimizmu volje. I to je ono što verovatno je zgodno da se primenjuje, pogotovo u našem kontekstu, za koji je ovako intelektualno, kad o njemu razmišljamo, nema nade, apsolutno. Dakle, sve je skršeno. Ali da uprkos tome treba da postoji ta optimistična volja koja uprkos pesimističnom intelektu pokušava nešto da napravi. Dosta je to sad kompleksnije, ali evo. Nije slučajno što na ekonomiji niste radili. Više se ta njegova teorija odnosi na kulturu, gde vi kad nametnete hegemoniju u kulturi, skrećete pažnju sa ekonomskih tema. Utoliko je ta veza prisutna. A ekonomisti se bave i za vreme marksističke ekonomije i sada za vreme neoklasične ekonomije sasvim drugačijim temama. Znači, marksistička teorija vrednosti i tako dalje, a ovi su ekonomski zakoni, crtate grafikone i tako dalje i tako dalje. Ovo nas onda ne zanima. Međutim, iz šire društveno-naučne perspektive, uvek vladajuća klasa nametne ono o čemu pričamo, recimo o ljudskim pravima. Mi pričamo o ljudskim pravima, a kršimo ih stalno. Kršimo ih stalno, ali baš zbog toga o njima pričamo. Pričamo o identitetima, o zaštiti identiteta, a sad za radnike, pa šta da radimo? To tako mora. Zašto? Ključno je napraviti svet bezalternativni. Nema alternative. To je čuvena rečenica Margaret Thatcher. There is no alternative. Nema. A zapravo, zašto ne bi bilo? Pa čovjek može sve. Mi ako se dogovorimo, sve možemo da promenimo. Zašto bi ovaj svet bio bezalternativan? Samo ako mi prihvatimo da je bezalternativan. I to je ono što Gramsci zapravo pokazuje. Da onaj ko vlada umovima, on vlada i kompletnom reprodukcijom društvenog života. To je nešto što je naravno sociolozima, politikolozima vrlo blisko. Ekonomisti nigde ne uče. Ja verujem da ne uče ni, ali ovde ste ipak čuli. Ovde sam pisala nešto drugo. To je to. Dakle, na ekonomiji u načelu ne možete čuti tu priču, jer nije usko ekonomska priča. Ali se sećaš u pandemiji kako ima ta poznata rečenica, sad kad si spomenuo Thatcher, koja je isto izjavila there is no such thing as society. Da. Dakle, postoje samo individue. Ne postoji tako nešto kao što je društvo, pa je Boris Johnson, premijer tadašnji Velike Britanije, pogotovo plačući, rekao, nije bila u pravu, postoji društvo, molim vas, budite solidarni i tako dalje, ali je već bilo kasno. I trebalo je on prvo da oboli. Jer prvo je bio krajnje neodgovoran. Ali šta vam je, samo još kratko, 2 rečenice, šta je kulturna, dakle, zašto je, evo, konkretan primjer dam iz Srbije. Ne znam da li ste primetili nešto se dešava u kulturnom prostoru ili produkciji filmova u Srbiji, istorijske tematike, da nema više apsolutno filmova o Drugom svjetskom ratu. Da je kompletan akcenat Ima četničkih. Ima Ravna Gora, kao spasavanje pilota. Ali da je akcenat u tom procesu retradicionalizacije, dakle reizgradnje srpskog nacionalnog identiteta, ponosnog, jakog, junačkog, šta god, na Prvom svjetskom ratu.
i na ovom eventualnom međuratnom periodu. Filmovi koji se bave tematikom Prvog svjetskog rata su u fokusu. Jel? Pa nam je Vojvoda Mišić, pa nam je ovaj, pa nam je onaj. Drugi svjetski rat previše izaziva tu... Prvi svjetski rat objedinjuje srpski nacionalni identitet. I to način na koji se kroz kulturu postavlja, sada reuspostavlja srpski nacionalni identitet koji ima te atribute junačkog, slavnog, pravednog. Ne postoji ni jedan čovjek na svijetu koji će reći da je Srbija u Prvom svjetskom ratu bila na pogrešnoj strani. I to je način na koji se, ja mislim, ta matrica... U Austriji bi se dalo dosta njih naći. A imam jedno pitanje za vas, kad već govorim. Ja nisam pročitala knjigu, žao mi je, ali sam bila priučena naslov. I mislila sam da ćete se baviti više svjetskim stanjem, a ne najviše stanjem u Srbiji. Ipak vi ste spomenuli Tursku, spomenuli ste Srbiju i Kosovo, Tursku i Kurde, spomenuli ste Izrael i Palestinu. Niste niti jedanput spomenuli Ukrajinu. Je li to nije primjer za vašu knjigu ili niste obrađivali ili je to tema koja vas ne interesuje? To je moje pitanje. Da, pa ja sam ovdje pokušavao u knjizi da postavim ovo što sam na početku rekao, tu raspravu zapravo sam se bavio tim linijama koje polarizuju društvo, politički, relevantni, to zovu cleavages, political cleavages na engleskom, kako se to... Politički rascepi, politički sukobi. I ja sam rekao da su to nacija, klasa i tako dalje i onda sam pokušao da kažem da je nauka nastajuća linija političkog rascepa. I ima Ukrajine malo u knjizi, samo jednu rečenicu koju kažem ja sam svjestan toga da se sad događa Ukrajina i da se događa rat u Ukrajini. U to vreme još nije počela Palestina. Ova sad posljednja Palestina od prethodnih koliko ih je bilo. I da su neke sada geopolitičke, hladnoratovske podele opet na snazi. Ali one nisu bile moj fokus i ako budete pročitali knjigu, vidjet ćete da nijedan sukob nije po sebi moj fokus. Moj fokus je na fenomenološkom nivou. To što smo sada malo više govorili... Zapravo ja pominjam. Da, o ovome verovatno ima veze i sa tim koje je ovo u Srbiji, tako što ljudi u Beču nemaju baš prilike da ga vide često, pa onda su se iskoristila prilika i da on prokomentariše neke druge stvari. Ali nema ništa, dakle... Prvo imam jasan stav o Ukrajini i taj jasan stav mogu da izgovorim ovde. On je osuđivački spram Putina i spram ruske invazije i da, zovem to ruskom invazijom na Ukrajinu, tako da nema nikakvih tu skrivenih, podtekstualnih i tako. Ali isto postoji jedna stvar. Putina nećete čuti da priča o ljudskim pravima. On čovek imperijalno sprovodi politiku. Dakle, on uopšte nije licemeran u tom pogledu. Malo drugačije, on jednostavno kaže, to pripada meni. Da, ima taj caristički moment. Ja isto imam jedno pitanje. Da li ste razmišljali da bi tema vaše knjige mogla biti, s obzirom da ste profesor sociologije, ali bi ona mogla biti uvrštena na vašem univerzitetu kao jedan udžbenik za osvješćivanje mladih, jer su teme veoma interesantne i one bi mogle jednog dana doći na nivo obrazovanja. I da li bi vi to smjeli, da li bi imali podršku za tako nešto u Srbiji u kojoj živite, ili bi to bilo na nivou ovako, ili da mi kažete koja je na kraju krajeva, šta je poenta i kako da mi pomognemo mladima da se osvijeste. Eto, hvala vam. Da, hvala vama. Pa samo ću kratko da ova knjiga nije baš udžbeničkog tipa, zahteva neko predzna... Da.
ali i nije, i pisana je više eseistički nego što je, ali možda neki delovi svakako. Da. Ali evo, ja radim sa mladim ljudima i ovo takođe radi sa mladim ljudima. Ima među njima jako fine dece i nažalost ta generacija je jedan broj značajan. Ajde da kažem, neću da baratam većina manjina, ali jedan značajan, osetan broj mladih ljudi su produkt onoga što je prethodnih 30 i kusur godina sistemski rađeno na tom prostoru. U oblasti obrazovanja, u svim drugim sferama. I jako je teško nama kao njihovim predavačima, nastavnicima, profesorima da... Mislim, ja znam da je meni užasno teško da ispravljam krive drine i da krpim rupe iz osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja. Oni imaju jedan dobar broj, opet kažem njih, imaju neke predstave u glavi za koje potrebno je jako puno napora da se dekonstruišu te nacionalističke matrice i te matrice inače u kojima su oni odrastali i onda je potrebno vremena da bi se ovako cigla po cigla tu gradilo nešto što malo ima zdravije temelje. Jel? Mislim, to je i naš posao i posao nekih ovde kolega i koleginica iz publike. Važan je, užasno je važan. Mnogo je važniji od izlaska na televiziju i govorenja nečega. Ali ovo sistemski posao, svakonedeljnije ili svakodnevni. I ja mislim da je najizazovnije naučiti ih kako da misle, ne naučiti ih šta da misle. Jer ono što ja govorim tu ili što mi govorimo ovde ne mora nužno da korespondira sa njima, ali mislim da moramo da ih naučimo kako da misle, jer bez toga ne da nema revolucije, nego nema ničega. Pazite, pravo na obrazovanje, Filip o tome piše. Pravo na obrazovanje je jedno od temeljnih prava. Znate li koliko procenata radničke dece u Srbiji jeste na univerzitetu trenutno? 3. Šta to znači? To znači da je radničkoj deci uglavnom onemogućeno, uskraćeno pravo na obrazovanje. Ja ne znam kakvi su procenti u drugim južnoslovenskim zemljama, ali u Srbiji je tako i to je katastrofa. Obično pitam, pošto sociologiju oni uče, a ja predajem, pitam ih koliko vas ima radnike roditelje. I obično 1, 2 ruke se podignu. Šta to znači? Vi ste onemogućili jedan ili potpuno ste zaprečili jedan kanal vertikalne pokretljivosti. Da ljudi napreduju u društvu. Vi ste to zatvorili. Prekinuli. Hvala lijepo. Hvala vam. Izvoli. Da li se razmatra uticaj razvoja tehnologije na uticaj desnice i načina javnog informisanja takođe? Jer imam utisak da desnica mnogo lakše koristi za, na primjer, te društvene mreže kako bi dobila tu neku podršku. Pa da, to jeste jako relevantno pitanje i ja mislim da ono što danas zovemo novim tim socijalnim mrežama proizvodi neku vrstu umnožavanja. Dakle, mi svedočimo, mi smo u jednoj eri u kojoj ima jako puno značenja za jako puno stvari. Imamo jednu stvar, pa imamo jako puno značenja za tu jednu stvar. I otuda se stvara velika kakofonija zvukova, neka vrsta haosa. I desnica je po prirodi bolja u redukovanju tog haosa na nekakve binarne opozicije. Gde ti sada gledaš, izložen si raznoraznim informacijama sa svih strana i samo ti treba neko da ti kaže čekaj, ko smo mi, ko su oni, hoš mi to reći. I desnica jako to dobro radi. I mislim da si u pravu da ona jako vešto
koristi te haotične istorijske momente. Jako vešto koristi krizne istorijske momente. To je ono što bi isto tako i levica mogla da nauči ili pokušavala je u pojedinim istorijskim periodima da koristi te krizne istorijske momente. Ali danas se desnica, potpuno si u pravu, apsolutno bolje snalazi u tom prostoru. Konkretni primjeri. Geert Wilders je snimao filmove. Heinz Christian Strache ovde ima na YouTube-u repovanje o Mustafi. To je za rekordno kratko vreme, ja mislim 1.000.000 pregleda bilo. Za rekordno vreme. Sad je to sigurno još ko zna koliko puta gledano i tako dalje. Nacionalni front u Francuskoj, sad nacionalno okupljanje, takođe. To su majstori marketinškog rada. Donald Trump po sebi, tu treba imati i talenta. Trump tweetuje. Izbali tweet, svi o tome pričaju. Sad pola se smeje, pola kaže Bože kakva budala, ali ona druga polovina kaže bravo majstore. Uporniji su... Uberingstadt na jezik, to je Hitler smislio. Ovde je bio zvaničan slogan Freiheitliche Partei. Ima niz slogana Slobodarske partije Austrije. Recimo, Wien darf nicht Chicago werden. I Wien darf nicht Istanbul werden. Znači, prvo, u vreme Jerga Hajdera bilo je ovo, ne sme da postane Chicago. Mi se usmeravamo na borbu protiv kriminala, jer krajnji desničari su uvek za poredak i red i poredak. Dakle, brinemo se o tome i zato Beč ne sme da postane Chicago. Međutim, kako muslimani postaju glavni neprijatelj, glavna pretnja, tako umesto Chicago ubacuje se Istanbul. To je u vreme Strachea. Imate jednu te istu rečenicu, samo se menja jedna reč, jedan grad. To ti je u Italiji sa Severnom ligom. Dakle, Severna liga, koja je partija Matea Salvinija, krajnje desnog, bio je ministar policije u prethodnoj vladi, sad je dobio neko manje značajno ministarstvo. I to je bila ta podela na jug i sever Italije. Ko su neprijatelji bili? Južnjaci. Jel su neradnici, jel su ovakvi, jel su onakvi? Sa migrantskom krizom Severna liga postaje samo liga. Sad više nema te podele na severne i južne Italijane, jer je poziciju neprijatelja, to jest južnjaka, zauzeo onaj sa Bliskog istoka ili onaj odavde i odande. I jako brzo se to okreće i baš zbog toga što teži ka tome da pojednostavi realnost, da pojednostavi ono šta je, šta nas okružuje, baš zbog toga je jako zgodno za te. Samo promeniš naziv, promeniš neprijatelja. Na levici se razglaba do najsitnijeg detalja šta, gde, ko je, kome, ko, kako tumači Marksa je tako. I to ubi nas. I isto je zanimljivo kad vi napravite to na desnici, samo izmenite. Recimo Srbi, odnos prema Srbima. Početkom 90-ih to su komunisti, katastrofa, ugrožavaju Evropu. Hans Rauscher, novinar ovdašnji, piše, prenosi istraživanja javnog mnenja, gde su Srbi ubedljivo na dnu lestvice od svih stranaca. Dakle, od svih, ubedljivo najgori. Ne želimo ih ni kao komšije, ni kao žitelje istog grada, ni u zemlji. Kosovo? Srbi su na braniku Evrope. Oni brane Evropu od muslimanskih zavojevača. To je početak odbrane Evrope. I vi odjedanput imate ovde Konstantina Dobrilovića, koji je hrišćansko-slobodarska platforma, deo Slobodarske partije i priča, a sad odjedanput Strache kaže, pa vi vidite da ja volim Srbe. Vidite, kako možete da me optužujete za ksenofobiju kada ja volim Srbe?
Pa onda Milorad Dodik kumuje kada sklapaju brak jedan od Slobodara i Banja Lučanka. Dakle, to su te promene. U jednom trenutku ste glavni neprijatelj, u drugom trenutku ste fantastični. A zapravo sve vreme je na delu manipulacije. Evo imamo vremena za još jedno pitanje, ako... Ne, evo dam ako može. Evo, zaista nemamo više vremena. Može, posle, slobodno. Posle možemo ostaviti još par nekih minuta, ali imamo i ovde ograničenje zbog sale i zbog svega. Evo, izvolite, pa neka ovo bude i poslednja večeras. Spominjali ste narcisovi poremećaje ličnosti kod nekih naših političara i svetskih i kao laik se usuđujem tvrditi da mnogi imaju te tendencije koji su na vlasti. Koliko vi mislite da saznanje iz psihologije mogu da posluži sociološkoj analizi tih društvenih dinamika o kojima smo pričali? Pa, ja nisam ali ja mislim da puno mogu da posluže. Da ima čak i neke, o tome smo isto danas malo razgovarali, poznajući neke ljude iz okruženja ili bivšeg okruženja ovih nekih političara, stvarno mogu da se uoče fascinantne podudarnosti i preklapanja u psihološkom profilu. Nije čudo da takvi ljudi dođu do vrha. Nije čudo, stvarno. Ako je sistem postavljen tako da moraš da gaziš da bi došao do vrha, a ne da sarađuješ, a ne da budeš solidaran, ne da mariš, nego da gaziš, ako je tako sistem postavljen, onda stvarno nije čudo da narcisoidni manijaci dolaze na vrh, je li tako? To je njihov teren. E sad, šta je naš zadatak tu? Naš zadatak je jako jednostavno. A to je da promenimo atmosferu i klimu unutar kog neko može da se popne, što je. Ali opet kad imaš manijaka gore, onda ta manijakalnost malo prelazi i na društvo. I onda se i društvo polako razboljeva. Ne znam šta da vam kažem, intelektualno sam veoma pesimističan. Profesore, vi još nešto za kraj? Saglas. Zahvaljujem se svima vama na dolasku. Mi ćemo se i dalje truditi da dovodimo interesantne goste, da organizujemo i neke druge stvari. Tu imamo i predstavu, još jednu ovog proleća. Tebi ću se, Filipe, zahvaliti. Hvala tebi. Da želim ti još puno dobrih knjiga, lepih godina, kao ovih proteklih 5, koliko se nismo videli, da dolaziš uvijek s tako nekim divnim informacijama. Vama, profesore, želim što manje godina koje će vam skakavci jesti o kojima smo pričali danas. Da, eto, to što kažete da je preostalo, da provedete bez neke jurnjave, da zaista se možda pojavi neka Laura Koveši ili da nam se pojavi neki Tusk da se reši kao što se rešilo u Poljskoj, ne znam, da krenemo od nečega, da možda nisam oni puki pacifista, nego eto, eventualno ako možemo da... Možda posle jurnjave. Znači... I da ga ne razvuku tabloidi. Da. Dobro, u svakom slučaju, hvala vam obojici na dolasku. Verujem da ovo nije poslednje naše druženje. Ćemo sigurno imati još puno tema da pričamo u godinama i da će možda biti možda malo neke lepše. Hvala vam još jedan put. Hvala svima vama. Ko želi... Ima mali broj knjiga koje je Filip doneo ovde. Po ceni od 10 € možete uzeti. Filip će se vjerojatno i potpisati i tako. I eto, hvala vam i prijatno večer.